Jelena Krunić dobila je pitanje tokom sinoćne emisije Pitanja gledalaca u Zadruzi 3 o tome kada će više da počne da se druži sa Vladimirom Tomovićem, Markom Janjuševićem, Janjušem i Stefanom Karićem. Danas smo se baš dogovorili da organizuje emisiju i potvrdili su mi da sam ja prvi gost. Ja sumnjam da oni imaju neki zadatak, započela je ona. Da li ti ja ličim na nekoga ko radi zadatak, upitao je Janjuš. Janjuš je kockar koji je juče izgubio na kladionici. Povlačim reč, za drugarski kockar. Mislim da se nisam snašla, ja se sa svima družim ovde. Ovaj način sve je nekako šok za mene, u tom smislu se nisam ni prilagodila još uvek. Suviše smo malo ovde da kažem da mi ljudi spolja fale, a plaši me da budem duže ovde. Ima mnogo ljudi koje volim napolju, rekla je ona i umalo zaplakala. Kada je izašla napolje, međutim, ona više nije mogla da zadrži suze. Ukućani su se sjatili oko nje da joj pruže podršku, ubeđujući je da će da se izdigne i da će se navići na boravak u realitiju.